Pozdrav device i svi oni kojima je pored sunca, mesec ili Venera u znaku device. Otvaramo karte za narednu nedelju, nedelju koja je pred nama od 19. do 25. februara 2024. godine. Generalna karta za device za nedelju koja je pred nama. Dobro. Da vidimo za ljubav. Drage device. Definitivno ova karta izlazi svima danas. Dobro. Da vidimo šta imaju karte da kažu za device. Sama karta je izašla. Hajde da vidimo savet karata. Opet je sama karta izašla. Dobro, drage device, što se posla tiče, vidim da ste naučili neke lekcije, vidim da ste savladali nešto na poslu, da ste dve su vam karte izašle, da ste postali mastermind na poslu, tako da mnogo ljudi će biti ljubomorni na vas, ali device, vidim da ste zadovoljni naredne nedelje što se tiče posla. Neke device koje su bile razočarane u posao ili ljubav, dolazi do okreta situacije. Može se desiti da vam neko na ljubavnom polju izađe iz života i da možda bi trebalo da otpustite neku bivšeg kako bi nešto novo došlo u vaš život. Zaslužujete ljubav, to vam karte poručuju i predstoji vam veliko ushićenje, zaljubljenost i emotivno zadovoljstvo, ali prosto device morate se osloboditi neke bivše energije kako biste proslavljali u budućnosti. Sve ono što je trebalo da izađe iz vašeg života, pustite neka izađe kako bi novo nešto ušlo u vaš život. Karte vam poručuju da se oslobodite bivših i da zaslužujete ljubav. Takođe, tretirajte vaše telo kao da je palata. Neke od devica, znači obratite pažnju na ishranu, možda čak i da se fizički aktivirate u narednoj nedelji ili da posetite lekara. Ukoliko osetite neke tegobe, ja doktor nisam, dijagnoze ne dajem, ne volim da radim takva čitanja, ali kad mi izađe ovakva karta ne mogu da ne prokomentarišem, drage device. To bi bilo čitanje za vas, vidimo se u nekom od narednih videa. Pozdrav!